Slušaj, pošto na Facebooku postoji ona grupa koja kontroliše istinitost našeg mišljenja i istinitost naših objava, ovdje na Instagramu manje je toga, ali dobro, na Facebooku je to praksa. Čim zineš nešto da misliš, oni ti kažu, nemoj, nije to tačno mišljenje, ovako je mišljenje. Razumiš? E, pošto se oni bave svojim poslom, krenula sam i ja. Objavila sam onaj komičan post o transvakseru, mislim, ono je komično. Komičan ovaj plakat. Svako ko ima malo mozga zna da je šala u pitanju. Nebitno. Jo Bože, šta ga komentara zluradih ispod toga da ću ja nekoga da zarazim, da sam ja neodgovorna, da sam ja ovakve onakve botovi pišu, razumeš ti mene? I šta uradim ja? Pošto sam ja kontrolor i administrator moga zida, ja sam ono jednostavno sve obrisala. Jas, nema opominjanje i upućivanje na tačan izvor informacija, briši. Zdravo, doviđenja, brišem, nema više. Pome valjda i ja da kontrolišem. Pa se nose svi u pizdu materiju, bre, dokle bre više. Dokle bre više, popiste mi se na vrh glave. Kontrolišem ti ovo, kontrolišem ti ovo, ovako je tačno, ovako nije tačno. Zajebi. Što kaže Milena Drević, ne dolazi u obzir.